I pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Moje ime je Jovana i danas je još jedan od daily vlogova. Ko je ispratio sinoć, bila sam na rođendanu i odavno nisam tako dugo ostala. Nisam ostala tako kasno. E sad, malo sam umorna od sinoć jer sam legla tipa u 3:30, a ustala, dobro, nisam kasno, 9, sad ima oko 9 sati. Tako da ne bih gubila vrijeme nešto novo za spremanje hrane, idem da napravim smoothie, to mi je najlakše, a iskreno pijem se neki smoothie sada. Tako da idem da napravim neki veliki smoothie i da počnem da radim. Ako ništa, današnji video će biti o tome, pošto ne idem nigde, trebala bih da uđem u Baštu, ali pošto ne idem nigde, video će biti šta jedem u toku dana. Evo ih sastojci. Ide banana, sve pravim od prilike. Stavit ću malo i kakao, stavit ću chia seme, imam mlijeko ovo domaće i imam ovo, zavisi, ako mi zafali stavit ću i ovoga koji ću da potrošim ovo. Stavit ću sveže urme i šta je ovo, spanač, mrznuti, volim više svež, ali sad nemam, tako da dok čekamo da poraste u Bašti, i neko bobičasto voće i sad to sve smutimo. Još jedna banana. Dodat ću još malo i ovsenih da povećam kalorije, samo da mi se ne zgusne previše. Evo ga, narode! Živeli! Odličan! Ne pamtim kad sam ovako dobro smutila. Odok da pijem i radim pa se vidimo poslije. Narode! Poslovnog smutija ja sam završila editovanje, upload na YouTube, sve to završila. I razmišljala sam da li da uzmem još jedan smuti ili da jednostavno napravim kašu. I onda sam rešila da u stvari napravim kašu na jedan način koji sam već šerovala ovdje, a to je ono da se napravi mlijeko od banane. Zašto sam odlučila? Zato što nemam pastu od urmi sad i ne mogu da je pravim i lakše mi je ovo da napravim. Tako da, idemo da pravimo. Kako da pronađete recept? Ne u kameru. Idete na YouTube, kucate Drmašić ovsene. I evo je, najukusnija ovsena kaša. Uđete. Stvar jeste banana. I tu ima recept. Ali ja ću i ovdje vidjet ćete kako pravim. Evo ako, moj recept kaže da ide jedna banana. Ide jedna banana. I idu, stavit ću 2 urme. I ide 250 ml vode. To se izblenda. Idemo dalje. Stavimo ovsene. Oko 80 grama. I sipamo mlijeko koje smo napravili od banane. I ovo sad ide na kuvanje. Izgleda lijepo. Jedva sam spakovala svoju porciju u ovo. Da ne bude posao da ja nikad ja ne ukrasim činiju. Evo vidite kako sad lijepo izgleda. I da probamo. Da, to je to. Idem da jedem, narode. Ovo je mnogo dobro. Narode, za večeru mi trebaju neke stvari iz Maxija. Konkretno treba mi neki zeleniš. Nije iz Maxija, iz bilo čega, ali idem u Maxi. Treba mi neki zeleniš, nadam se da tamo ima nešto. Spremat ću definitivno tortilje, osim ako se možda ne predomislim i napravim burgere. Ali mislim da će biti tortilje. I ovo će biti jedan od onih velikih obroka, zato što sam jutro, šta sam radila, popila smoothie, posle pojela kašu i sad mi treba nešto. To je to, mislim, tipa ima oko možda sad 5 sati dok ja odem, prošetam se, napravim. Biće to tamo kad treba da se jede, ne treba poslije toga da se jede, tako da još jedan obrok. Vidite, nekad, ja nekad jedem 2 puta, nekad 3 puta, nekad 4 puta dnevno, stvarno
Zavisi kakav mi je dan. Eto, odlazim sad do Maxija da uzmem što mi treba. Radila sam se iz Maxija, ljudi. Gledajte šta sam kupila. Šampinjone koje neću sad koristiti, ali sutra verovatno. Da. Imamo rukolu i spanač. Spanač dok čekam da poraste moj u bašti. Kupujem. Zapravo što sad na akciji, ali ja ću ovo svakako pojesti brzo. Na akciji su zato što ističe rok trajanja. A rukolu ću definitivno sada stavim u tortilju. Brokoli je moja omiljena hrana. Kupila sam iz Peltino brašno. Na akciji je ono Maxi aplikacija. Kupila sam zapravo i ovaj Vitas hleb. Oni to ono su jedini na tržištu koje možete da kupujete, sve ostalo džaba gledate. Izuzev ako naručite od Zanora, njih možete naći na Instagramu. Imaju i svoj sajt. Vitas je ok, jedino što ovako ima namočeno zrno pšenice, ima lan, bundevu, suncokret, pšenični gluten. Dobro, to moraju da naglase zbog ovih ljudi koji imaju celijakiju. Ima, sadrži pekarski kvasac, sadrži so i sadrži biljno ulje. Meni se ovdje najviše ne sviđa to biljno ulje, pa onda ovaj kvasac, znači samo dva loše sastojka, ostali su, znači većinski je dobar hleb. Jedna stvar, kad je batat na akciji, a to znači 200 dinara, kupujte ga koliko god možete. Ja ga već imam, tako nisam mnogo uzela, ali je odlično. Ovo je izvor vitamina A, ljudi. Tako da, jedite svakog dana ili njega ili šargarepu. Prvo ide brašno, 165 grama brašna. Ja ću zapravo da prosejem brašno. Imam integralno pšenično ovdje. I imam speltino. Možete da kombinujete koje god. Razlog zašto prosejavam, zato što će biti mnogo lepše tortilje. Ne morate, može i pola-pola. Ide malo soli, zaista stavljajte koliko god želite, ja bukvalno stavim samo toliko soli. I ono što nam treba sada jeste voda. Kaže 90, oko 100 ml vode. Mogu još malkice vode, znači tipa 110 ml. Jer ostalo mi je brašna na dnu. Raširimo ovu moju omiljenu podlogu iz IKEA. Stavimo. Ja ne znam koliko ću dobiti od ovoga, ali vi gledajte, ja ću ovako manje praviti jer je moj tigan mali. Treba će vam malo brašna i dole za posipanje. Poenta je da što tanje razvučete, jer će onda biti lepše tortilja. Ako počne da vam se lijepi, stavite brašno. Da, upravo zato što sam prosejala, one su baš lepe i mekane. Inače ne bi bile da nisam prosejala. Kako god odlučite. Naravno da je zdravije, ako se pitate šta je zdravije, zdravije je da nisu skroz prosejane. Razvučete još ovako malo. Jo, kako da imam neku ploču veću, ali ajde. Imam samo ovaj tijel. Ja ih par puta okrenem. Poenta je da bude dobro zagrejana rima. A tortilje umotajte u neku krpu da to ostane, postane, tj. Meko i ostane meko dok sve ostalo ne bude spremno. Pokušat ću da vam sada dam tačne mere za ovaj sos koji jako često pravim. Pravila sam ga i pre neki dan. U stvari sad ćemo da napravimo. Stavit ću 50 grama indijskog. 50 grama suncokreta. Soli uvijek stavite po ukusu. Ja stavljam jako malo. Stavit ću malo kurkume. Vrlo malo. A gdje ide kurkuma? Tu ide i biber. Kašičica belog luka. Dve kašike limuna. Tri kašike limuna. Kašika jabukovog sirćeta i vode 120 ml. Vidimo. Evo ga, dodala sam još 10 ml vode. Odlično je.
I evo da ne morate da kupujete konzerve, vidjeli ste da sam kuvala pre neki dan, sad se samo odmrzne u toploj vodi. I pasulj je spreman za upotrebu. Ali bukvalno mu treba 5 minuta da se odmrzne. Idemo da ređemo. Ovo su ostaci od juče, naravno sad će to da se pojede. Probate nekako da zatvorite. Da, ovo će ići jedino na polu. To je sve što mogu da uradim. Evo ga, brzo će se pojesti. Imam još ovakvih 4 komada. Imam još zapravo 2 ovakva, ali evo. Neću sve puniti unutra zato što su male tortilje, onda sve ispada. Narode, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga. Subscribeujte se ako želite još da gledate ovakve stvari. I ja sad odlazim da jedem. Vidimo se. Ćao.